28 minuta, gledate jutarnji program Niške televizije i sada, kada se raširi kadar, vidjet ćete jednu mnogo lepšu scenu nego što je ova kad sam samo ja u kadru, a to je zato što imamo ovde tri humane dame, ali nisu samo njih tri humane, ima ih mnogo više, ali naravno nisu mogli svi ovoga jutra da dođu, ali zato ćemo mi pokušati da predstavimo i sve te devojčice i dečake koji su humani ovih dana. Reč je o učenicima škole Stefan Nemanja iz Niša, koji su pokrenuli jednu mnogo lepu i mnogo zanimljivu akciju. Svi vi koji se ovih dana spremate za novu godinu i spremate paketiće, spremate možda čestitke za svoje najmlaže, odnosno najbliže, evo našeg predloga da recimo odete do Pobedine ulice, odnosno do Obrenovićeve, do onog štanda gde radi naša poznata Marina Adamović i da kupite jednu od ovih čestitki koje su napravile moje jutrošnje gošće i njihove drugarice. Sa mnom u studiju su Danica i Brankica, a strah im čuva, što se kaže, naša sugrađanka Snežana Miletić, i ja vam svima želim dobro jutro. Dobro jutro. I ajde, Danica i Brankica, da nam kažu kako su došli na ideju da prave ove lepe čestitke. Ko će prvi? Ko ima mikrofon, taj neka priča. Išla smo u Beograd za jednu devojčicu, prodavala se limunada i mi smo je kupile. I kad smo se vraćali iz Beograda, dosetili smo se da možemo da prodajemo čestitke. Da napravite čestitke i da vi prodajete, da skupite parice za pomoć nekoj deci koje to treba. I kad je to bilo? Ima mesec dana. Da. I koliko ste čestitke od tada do sada napravile? Pa više od 128. Više od 128, odnosno 5 kutija imamo, tačno. To ste samo vas dve napravile ili ste... I drugari. I drugari. Je li bilo teško da počnete? Ko vas je učio da pravite ove čestitke? Pa same smo pravili. Same? Da. Potpuno same ste sve smislile. Da. Evo, ja ću pokušati da pokažem ovde neke od tih. Ovu prvu ste videli, a moj kolega će to pokušati i da snimi, a ja ću da pitam mamu, otkud ova ideja uopšte? Pa, bili smo kod oftalmologa u Beogradu i usput su u Zaniku prodavali limunadu. Skupljali su pare. Ona je bila znatiželjna zašto tako se skuplja, jer u Nišu je samo videla Marinu, a nije videla da se na svakom ćošku kao u Beogradu prodaje to i skuplja. I onda mi je usput rekla da hoće nešto da pravi, da pomogne. One su počele same kući sa ovim tuferima za skidanje šminke, sa svojim perlicama, sve ono što nam ostalo u kući, nepotrebno. One su krenule da prave i da smišljaju dekoracije. Tako da tata im radi u Green Center, pa im je donosio i šljokice i sve ostalo. I počele su, htele su sa školom da se dogovore, međutim, učiteljica nije bila za to zbog COVID-a. Ne da nije bila, nego jednostavno ova situacija. Trebalo je da se odobri od direktorke. Međutim, počele su da crtaju, ja nisam smela da ih pustim u slobodnu prodaju, htele su oni ispred škole da prodaju to same, tako da smo se uključili sa Marinom Adamović i na tome stvarno hvala. Žena nam je baš pomogla i dala vetar u leđa. One sad svoje slobodno vreme... Svi naši drugari. Da, svoje slobodno vreme provode tako što crtaju... Evo, mi sad i vidimo fotografije koje ste nam poslali. To je na desetina dece, na desetina ovih čestitki lepih, originalnih i unikatnih. Vidimo i štandove. Vi ste i išli ste da prodajete sa Marinom, je li tako? I kako je bilo? Jesu prilazili ljudi, jesu vas pitali ko je to sve crtao? Nije. Ko je pravio? Samo da ne hvala ili... Da su kupovali, Branka? Da, kupovali. Kupovali su. Koliko se vaših drugara uključilo u ovu priču? Pa mnogo. Hoćemo da pomenemo nekog. Tri odeljenja. Tri odeljenja. Evo. Evo ćete.
Ema, Senka, Nina, Dunja. To smo mi, Danka. To smo mi. Ema, Senka, Nina, Dunja, Dunja, Nikolina, Sara, Nađa, Nikolina, Nikolina. Više imena se ponavljaju. Nina, Nađa, Iva, Nina, i od dečaka. Dina. Dušan, Andrija, Vuk, Uroš. Uroš. Kosta. Kosta. Mihajlo, Vukašin, Andrej. Dobro. Konstantin, Dušan, Andrej, Vuk, Uroš, Znači, Dimitrije. Gotovo svi drugari iz odelenja i iz škole su se uključili. Mi se nadamo da će ih biti još i više. Kako vi to radite? Kako se družite, crtate, dogovarate? Da, imamo mnogo domaći, oko 6 se okupimo kod nas kući. Ili svako u svojoj kući ide pa pravi same čestitke. Evo, Seka ti pomaže. Ajde, čujemo i Sekicu nešto. Jel ti voliš da praviš čestitke? Da. Šta radite? Ko vam smišlja sve ovo? Jel pomaže mama ili sve baš sve same radite? Same. Potpuno? Da. A jel stižete da uradite domaći, da gledate časove na TV-u, da sad idete online? Ne, u stvari, vi idete u školu, vi ste mlađi, vi ste drugi razred, tako. Kako su drugari? Jeste morali mnogo da ih ubeđujete ili su odmah pristali da radi i oni? Prvi dan sam ih ja pitala. Prvi dan ih je ona pitala. I oni su rekli važi i počeli da rade. Još ćete da probate da ubedite i ove drugare iz prvog razreda, iz trećeg, iz četvrtog, da i oni počnu da vam pomognu malo? Mislim da i oni rade. Mislim i ja da oni rade. Da, uključila su se sva odeljenja, donose svojim učiteljicama, učiteljice petkom donose Branki, to se skuplja. Mi idemo kod Marine subotom i nedeljom, gde god ona bude, bila je sad preko puta Bulevarske pijace u Pobedinu i onda deca prodaju, stavljaju, ljudi su zadovoljni kad im dete priđe, naravno. To ne možemo da očekujemo nešto da ne bude. Znači uvek kupi pa koliko simbolično, ali se skupilo. Marina i uplatnice slala kako žena uplati, negde do 37.000 su skupile u ovoj akciji što su radile do sada. Za malu Nataliju. Prvo 2.000. Tako je, za Nataliju. Tako da svaki put Marina menja za koje dete, ali ide, vidjet ćemo... Dobro, znači nije samo za jedno dete, već za... Ne, ne. Prve dve uplatnice su bile za neonatologiju, za prevremeno rođenu decu, posle to išlo za Nataliju. Tako da skupljamo, Natalijina mama je oduševljena, javili su nam se iz Beograda, žele da se upoznaju kad dođu u Niš. Mislim da znači i 50 dinara i 100, koliko god je čestitka, to se skupi i mnogo je velika motivacija za njih. Dobro, ima ih 30-a koliko ja vidim na spisku. Nadamo se da će ih biti više. Kako su roditelji, da kažem, se odazvali ovome? Ili imate podršku od... Naravno, roditelji, kad deca ne mogu da dođu kod nas u radionicu, roditelji šalju Viberom. Da, i svoje deci pomažu. Tako, i pomažu im, i donose u školu, i čujemo se, ali gledamo da se baš mnogo ne okupljamo, ono, do 3-4 deteta u kući iz cele ove situacije, da ne bude nešto loše, onda se dogovaramo, šalju, kažem, na Viber, mi to uzimamo petkom, pakujemo u kutije, ukršavamo kutije, nosimo Marini, sva donacija ide u Marininim kutijama, tako da njoj stvarno hvala, mi ne bi mogli ovo ništa da izguramo da nije bilo nje. A i mnogo je bolje da se deca u ovim jesenjim zimskim danima, što se kaže, zabavljaju na ovakav način i da budu humane nego da vise na kompjuterima i s telefone. Jel volite da se igrate igrice? Nečesto. Nečesto? Ne da mama? A kompjuteri? Ne. Znači samo pravite čestitke? Da, stvarno, mjesec dana. Samo ujutru i uveče gledam. Da, mora i to. Mora i to šta da se... Kad završe domaći, odmah sedaju. Znači, to im je sad motivacija i kad završe domaći, celo dvorište nam sija. Šljokice, perlice, tako da baš su se sklonile i od kompjutera i od ovih YouTubera i svega, tako da je ovo pun pogodak i za nas i za
ovu dečicu koja očekuje tu pomoć. Ja se iskreno nadam, prvo hvala vam za ovako lepu ideju i za to što ste vredne i dobre i što želite da pomognete drugoj deci koje je sve to potrebno. Kažem, nadam se da će i što veći broj mališana se uključiti u celu ovu priču i da pokažemo da ove mlade, naše nove nade imaju i tu humanost u sebi. Otprilike neka ideja koliko bi ovo sve trebalo da traje? Pa do kraja ove godine, a onda ćemo s Marinom da se dogovaramo da krenemo s jednom turom čestitki za Uskrs. Tu će da budu pile, zeka i ostalo. Tu ćemo onda opet da imamo jednu akciju. Tako da mi s ovim nećemo da stanemo jer je krenulo. Trajaće do kraja ove godine što se tiče čestitki novogodišnje. Posle ćemo opet neku humanu stvar da radimo i da pomažemo. Je li tako, Branka? Ništa, meni ostaje samo da vam se zahvalim, da vam još jednom kažem bravo, da pozdravite sve svoje drugare i drugarice koje su se uključile u celu ovu akciju i u celu ovu priču i da, kažem, da pokušamo da ih bude što više, pa zašto da ne, nek se uključe i druge škole i druga naselja. Naravno, naravno. Već su se uključili deca iz preškolskog, juče su nosili Marini i vidim, tagovali su naše ime. Počeli su, ne znam koja je škola u pitanju, ali je žena odnela jednu kutiju i priključila se samovoljno. Znači, tako da baš mi je drago da se ovaj narod odazove, a i deca su vrlo kreativne, možete da vidite po ovim čestitkama koje prave. A prave se sve što se nađe u kuću. Znači, tu je materijal razne vrste. Lopte, lepo. Da. Još jednom bravo i još jednom hvala vam najlepše. Ajde kad skupite još neko i kad napravite novu turu tih za Uskrs, da se mi vidimo ponovo i da se nadamo da će tad biti tu i 5-6 škola ili 10. Hvala vam najlepše. Nema na čemu. Nema na čemu.